Znači, Bajden je poplavio Floridu, to se dešava sad trenutno. Bajden poplavio Floridu, a mi Kolubaru. Ovo je bolesno. Ovo je stvarno već bolesno. Ja te to morbidno i nekrofilsko poimanje politike stvarno već nema nikakvog smisla. Tri dana slušamo ovde kako postoji eksperimentalna dozvola za eksperimentisanje. Gde je dozvola? Gde je papir? Pa gde je papir? Gde je papir? Da pitam. Prvo, ja nemam gazdu, gazdu imate vi, vlasnika i gazdu. I to je poznato. I gazda te ovde i uveo, unapredio te na listi, gazda te zvao da budeš buzundžija. To je pod jedan. Pod dva, gde je dozvola? Gde je papir? Gde je papir? Nema papira. On čovjek izmisli. Izmisli i ponavlja i laže i laže i laže i laže i laže i nema kraja. Dajte da vidimo dozvolu. Hajde uslikajte dozvolu, objavite na društvenim mrežama. Objavite tu eksperimentalnu dozvolu. Gde je? Ne, nego se onda desilo nešto drugo izgleda. Ono o čemu je Miroslav Aleksić pričao prethodnih dana. A to je da je Rio Tinto sklon da menja vlasti koje neće da mu izađu u susret. Pa onda dođe do promene vlasti, pa onda se promeni zakon, pa prvo se osnuje kompanija, pa se menja zakon jednom, pa se menja zakon drugi put, pa se dovedu neki... Biće da je to priča koju smo imali prilike da gledamo. A znate šta je najluđe? Što je ovaj koji sad ovde viče, ovaj buzundžija, 2011. godine glasao lično za to da samo onaj ko ekspolatiše, samo onaj ko istražuje ima pravo i da ekspolatiše. Lično on, njegovo ime i prezime na listingu. I on nam priča o tome da je neko lobista Rio Tinta. Pa zašto ste radili? Za kikiriki?